Šta rade oni? Veslaju, a? Jel veslaju? Jeli? Šta rade? Veslaju? Oće mi je da vesla tako, a? Neće? Ja sam Maja. Ti si Maja? A kad porasteš? Pa kako sam Maja? Kako si Maja? Nisi Maja uopšte. Ja sam Maja. Pa nisi Maja. Vidi kako sam Maja, vidi. Pa ne vidim. Ajde stani pored tata da vidim kut. Da li si mala ili si veljka? Ajde. Tata. Koji ćemo mi čamac da vozimo danas? Ovo je tamo. Ovaj. To nije naše. Pa dobro, nije naše, ali ćemo da pitamo. Ne, to moramo pitamo. Što? Pa pitamo i možda će čika da nam da da se vozimo malo, okej? Okay? Ne. A što? A? Vidimo taj jad. Vidi tamo kako veslaju. Oće i Mija da ide da vesla? Neće. Neće, što? Ti si Maja, a? Ja sam Maja. Dođi, dođi gledaj.